Evo ja da podijelim zadovoljstvo kolektiva zbog rada na ovoj našoj prvoj zajedničkoj predstavi u nadi da ćemo odgovoriti valjano tom zadatku uz sigurno vojstvo našeg režisera Zokija. Mi smo neđe generacijski, barem što se studija tiče, blizu. Tako da mislim da ćemo ostvariti jednu dobru, kvalitetnu saradnju na zadovoljstvo kuće i naravno kao produkt te saradnje, to je sad neka moja projekcija što ne mora da bude, možda bude sve najgore, ali nadam se svemu najbolje.